Memorandum o razumevanju i saradnji između Ugovorne okružne privredne komore Pirot i Doma Moskve u Sofiji potpisali su predsednik komore Dragan Kostić i predstavnik Odeljenja za međunarodnu saradnju i spoljnoekonomske veze Doma Moskve u Sofiji Boris Gromov. Nadam se da će dogovor koji smo potpisali imati uticaj na konkretne i realne stvari. To neće biti lako, zato što ekonomska situacija u svetu, a i na Balkanu nije jednostavna. S obzirom da znam i gospodina Kostića i gradonačelnika već 3 godine, znam da su to ozbiljni ljudi sa kojima možemo doći do uspeha. Saradništvo, kooperacija treba da bude obostrana. Možda neki proizvodi i roba iz grada Moskve potrebno u Pirotu ili iz Pirota za Moskvu. Predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot rekao je da su u komori ponosni na potpisivanje ovog memoranduma o saradnji. To je nešto što u stvari govori o tome da ćemo imati verovatno jako dobru saradnju u sledećem periodu i pokušat ćemo da privrednike iz Pirotskog okruga povežemo sa privrednicima iz Moskve. S druge strane, veoma je značajno da ćemo moći da pokažemo naše potencijale za investiranje investitorima u Moskvi, što su to dva naša cilja. Računam da će oni biti u sledećem periodu i potpisivanjem ovog memoranduma ispunjeni. Veoma je značajno da je za Dom Moskve, da je on ne samo Dom Moskve za Bugarsku i Sofiju, već Dom Moskve za ceo Zapadni Balkan, tako da je njima na neki način odgovara da imaju saradnju sa regionalnim komorama, sa okružnim komorama i normalno sa onima koji žele da imaju dobru saradnju s njima. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić istakao je da je komora tokom prve godine postojanja ostvarila odlične rezultate. I ovaj memorandum je sigurno jedan od rezultata koji će i u budućnosti napraviti dobre aktivnosti. Ja se zahvaljam gospodinu Gromovu sa kim smo se upoznali pre više godina. Tad smo razgovarali o možda kulturnoj saradnji, sada dižemo taj stepen saradnje na viši nivo, na ekonomsku saradnju, i za Pirot je velika čast da može da sarađuje s jednim velikim gradom kao što je Moskva, čiji je Gromov predstavnik, a uz to Privredna komora Pirota se trudi da uspostavi što je moguće više međunarodnih saradnja i od toga samo mogu da imaju korist privrednici u ovom kraju. Potpisivanju memoranduma prisustvovali su i članovi Upravnog odbora Ugovorne okružne privredne komore Pirot i Aleksandar Milićević, direktor regionalne komore iz Niša. Posle potpisivanja memoranduma obeležena je krsna slava Ugovorne okružne privredne komore Pirot Sveti Toma. Slavski kolač presekao je vladika Niški Arsenije.